Днешка шевелива плоча штвртого поверху, котра з jednej части будзе и кров нашого нового будинку, вијавила директорка дирекцији за управљање за нерухомостцами РТВ-а Маријана Дивјак. Paralelno sa radovima na gradilištu, ono što je... Paralelno še robi na druhej časci novog objektu, a paralelno z ozrobotami na budovališću, tirva i postupok javnej nabavki za drugu fazu robotoh. Tištak pririktujеше i tenderska dokumentacija za opremanje interijeru našoho novog budinku i to postupok kotri Radiotelevizija Vojvodini zaprovadzi iz vlastnih sredstvoh. По конец того року мало би бути закончене закрице над цалим објектом и над студијами и над административну часту. Будување нового будинку РТВ почало 22 новембра прешлого року на Мишелуку, на истим месте на котрим бул будинок звалени у бомбардувању 3 маја 1999 року. Будинок буде маць 5 телевизијни и 6 радијски мултифункционални студија, а вкупна вредност инвестиции коло 2,6 милијарди динари.